Zdravo deco, ovo je kanal Neda i magični svet bajki. Zdravo deco, ja se zovem Neda i danas ću vam pričati bajku Knjiga o džungli. Ukoliko vam se dopadne, možete ostaviti komentar ispod videa, a ako želite da vidite ostale bajke i priče, kliknite na subscribe. Knjiga o džungli. U vreme dok je džungla bila još tiha i tajanstvena, ženka pantera po imenu Bagira često se dugo šetala prašumom. U jednoj šetnji Bagira začu dečiji plač koji je dolazio sa obale reke. Oprezno se približila obali da vidi šta je to i ugledala je dete u čamcu. Kako je shvatila da nikog nema u blizini i da je dete izgubljeno, nije znala šta da radi, pa se setila Vučice koja ima mladunce i odnela dete njoj. Vučica ga je hranila i brinula se o njemu kao da je njeno. Međutim, za sve nove odluke koje se donose za vukove potreban je čitav čopor. Tako je majka Vučica insistirala i u večeri punog meseca prihvatili su dečaka kao deo čopora. Naravno da se većina drugih vukova bunila, nisu mogli ništa jer su dečaka štitili panter Bagira i medved Balu. Dečaka su nazvali Mogli, što je na njihovom jeziku značilo žaba. Mogli je srećno rastao u džungli, sa svima se lepo slagao, naučio je nemušti jezik životinja. Voleo je da se igra sa svim životinjama i svi su mu bili prijatelji, ali naravno znao je i da ima jedan neprijatelj u džungli. Pričali su mu o njemu, to je bio stari tigar Šir Kan. Moglijevi prijatelji su se jako plašili da će on nauditi Mogliju, jer on nije voleo ljude. Zato su odlučili da Mogli bude stalno pod nadzorom medveda Balua. Mogli i Balu su provodili mnogo vremena zajedno, igrajući se u džungli, ali medved je stalno osjećao prisustvo tigra koji je vrebao u blizini i upozoravao da dečaka ne sme nipošto da ostavi. Upozoravao je Moglija, ne smeš da ideš bez mene, nipošto nigde bez mene. A Mogli je skačući sa lijane na lijanu samo vikao da, da. I sledećeg jutra kada je Balu zaspao, Mogli je zašao dublje u prašumu. A Šir Kan je to jedva dočekao. Na sreću, verni Balu je stigao na vreme da spase dečaka. Dve životinje su se suprotstavile. U tom momentu započe snažno nevreme i grom pogodi jedno drvo. Začuo se snažan tresak. Da bi pomogao svom prijatelju Baluu, kog je tigar već skoro pobedio, Mogli zapali nekoliko grana i stade da tera tigra. Razjarena zver koja se plašila vatre pobeže u džunglu. Medved je shvatio da više ne može da zaštiti dečaka, da će Šir Kan neumorno pratiti Moglija sve dok ne uspe u tom cilju. Pa je odlučio da sledećeg dana odvede Moglija u jedno selo gde žive ljudi. Mogli se teško rastao sa svojim prijateljima, pogotovo sa Vučićima koje je smatrao braćom i Vučicom koja mu je svih ovih godina bila majka. Obećao im je da će da se vrati, da će da ubije Šir Kana i da donese njegovu kožu njima. Kada su stigli u selo, Mogli je bio jako uplašen. Sve mu je bilo novo, a pogotovo mu je smetalo što su ga svi zagledali i čudili su se zato što on ne priča. On je komunicirao sa životinjama, znao je njihov jezik, ali da priča sa ljudima, to mu je bilo potpuno novo. Prihvatili su ga, ali dečak je osetio da su mu se svi podsmevali. Nikom nije bilo jasno zašto dete ne priča, a veliko je već. Zatim je našao jednu drugaricu koja mu je pomogla da nauči da govori. Ali i dalje je to bilo veoma nevešto. On je obožavao da skače, da se penje, a za ljude je sve to bilo potpuno nenormalno.
U tom malenom indijskom selu Mogli je nastavio da živi. Ali je toliko patio za džunglom, patio je za svojim prijateljima, patio je za Vučicom i za njegovom braćom, Vučićima. On je dobro znao da će jednog dana, kad poraste, da se vrati u prašumu. Deco, pouka ove priče je da treba poštovati prijatelje i činiti dobro bez razmišljanja o tome hoće li nam se to vratiti. Svaka životinja u ovoj bajci je ličnost za sebe. Ona osjeća i traži načine da opstane u ovom surovom svetu, baš kao i ljudi. Ovo je kanal Neda i magični svet bajki. Za više bajki kliknite subscribe. Ćao!